Marko Janjušević, Janjuš i Filip Car sukobili su se još sinoć, međutim, kada je atmosfera na žurci uzela maha i Filip Car popio malo više piva, počeo je da napada sve redom za drugare, a tako i Janjuša. Filip je pošao u sobu u jednom trenutku kako bi rekao još koju doskočicu Marko Janjušević Janjušu, te je on skočio, potrčao za njim, ne bili se obračunali, međutim, obezbeđenje mu je stalo na put i on se okliznuo i pa čime je udario o ivicu kreveta i jako se povredio. Janjuš je zapomagao, polomio sam kuk i polomio sam kičmu, a sve vreme je ležao na podu, što možete vidjeti kako trenutno izgleda i u kakvom je stanju. Za drugari su odmah prineli čeviće kako bi ga pokrili dok hitna pomoć nije došla da mu ukaže neophodnu pomoć i da se utvrdi da li je Janjuš zaista polomio kuk s obzirom da nije mogao da se pomeri s mesta.